Zdravo. Dobrodošla u Pirot. Jesi bila prošli put na takmičenju ovde? Ja sam bila sa nadružem u I tu si osvojila prvo mesto? Pa nisam baš tu, ali sam u svom godištu prva u Dampiru. Kako se zoveš? Iva Pavlović. Kako ti je ovde? Super, stvarno super. Bazen? Odličan je, voda je super. Da. Prvi utisak u Pirotu? Ajde, srećno da te vidimo, mama. Hvala.